U okviru kampanje posvećene bezbednosti dece u opštini Surčin, svim predškolcima biće podeljene bojanke pažljivkova pravila u saobraćaju. Predškolci osnovne škole 22. oktobar imali su priliku da se kroz ove bojanke upoznaju sa važnim životnim lekcijama koje treba da savladaju kako bi bili bezbedni u saobraćaju. Nastaje se akcija sprovođenja unapređenja bezbednosti u saobraćaju koje gradska opština Surčin redovno svake godine u saradnji sa Agencijom za bezbednost u saobraćaju sprovodi po školama na teritoriji opštine Surčin. Danas smo u školi 22. oktobar gde smo podelili bojanke pažljivke u saobraćaju da bi deca lakše kroz neko učenje, crtanje i bojanje naučili da se snalaze na njima način koji im je najprihvatljiviji za ovaj uzrast, da bi naučili da se snalaze u saobraćaju i kako bi bili što bezbedniji u današnje vreme, s obzirom da je velika gužva i teritorija opštine grad Surčin je vrlo prometna. U ovoj knjizi, kroz crteže, opisane su sve situacije u kojima se deca mogu naći kao učesnici u saobraćaju. Pored podele ovih bojanki, opština Surčin u saradnji sa Agencijom za bezbednost u saobraćaju po školama nastavlja da organizuje radionice i predavanja. Provode se razne radionice i predavanja gde naši prijatelji iz Agencije za bezbednost u saobraćaju dolaze i rade igraonice, opet kroz taj neki njihov zanimljiv deo, kroz grupno igranje, učenje, poznavanja pravila, upoznavanja sa načinom na koji bi trebalo da pređu ulicu, semaforima i stvarima poput toga. Tako da nastavit ćemo da radimo i dalje u ovom smeru, kao što smo i godinama unazad radili, i mislim da su rezultati zaista dobri. U opštini Surčin kažu da veliku pažnju posvećuju saobraćajnom vaspitanju, kao jednom delu obrazovanja, ali i kao delu odrastanja svakog deteta.